s obzirom na teren, na uslove, ja bih rekao da je proba uspela. Jeste. Pre svega nas je interesovalo trčanje i zalaganje, pošto smo tek u drugoj nedelji priprema, to je 10. dan tačnije. Da. Izašli smo upravo iz ovog bazičnog dela, tako da ovo što smo hteli i želeli da vidimo, zadovoljni smo. Dobro, bit će još bolje, ima vremena. Nadamo se, da. Nadamo se.